Idem na put sa klasičnom balkanskom porodicom i evo šta svako od nas radi u kolima. Počinjemo od mama sinjorine koja je bilo nešto tenzično pa morala se rasladi i klasično proverava da li su tu pasoši. Nakon što je 50 puta proverila i rešila svoj OCD, morala je da padne i jedna dremkica i onda klasično babsko rastezanje na pumpi. Dobila je sladoled i to je to od nje i prelazimo na tatu koji ima klasičan ćale outfit. Zamisli da vozimo bicikle i naravno da ima milion ćale gadžeta na sebi i u kolima. Ah, naravno da tu ima što šta životno da se objasni. Prelazimo na mlađeg brata koji se gura sve vreme u kolima. On je nosio sve stvari, tako da ne mogu mnogo da se žalim i prelazimo na mene. Naravno, riba u horoskopu mora da ima svoj zamišljeni moment na putu i pijem svoju vegansku kaficu. Nešto je tu meni zasmetalo, pa sam odlučio da zauzmem kretensku idiotsku pozu. Na ovom putu idemo na mnogo lokacija, tako da ko preživi ove svađe pričat će, zaprati da ne propustiš da idemo.